Šta je bre, slanik? Mršljak. Slanik? Jebem li ti, kanter, što mi sad neće uđe uče. Tu je mi u mapu i neće uđe. Nik me jebeno samo gleda. Evo je. Ja mislim da mi je ušlo. Daj pukni me ove učera. Bum bum bum. Znači, bijem, razbivam. Jeste, jeste, ne vidim. A kad kliknem shift, obriše mi se taj krv. Ma jok, pa normalno. Ujebem li mu dete usta, što ne preto. Tu povijesim s njim. Kuj sam ja muđa, već imam jedan preko. Evo, vidim. Li, trojica na ming. Dobro, ve var map, he. Ali ja jedan te. Si. Ma daj, bre, ja sam glup. Luka, uđi na sve na tu, da čuješ mikrofon. Gdje je nas tu da biš mikrofon? Ja te ne... Šta si rekao? Gdje je na stream da čuješ mikrofon? Ko? Tako. O, la dvojicu sam spavljen na mene. Džumla. Čekaj. Da ti lajkujem, pa dobro se čuješ, da? Odlično. Čuka momci, ajmo be, gubi, gubi. To je neki turc, kurc. A nam si kira. Odlično, ko je naravno s te ovi dola? Odlično, bro. Gdje se, klikni? Sada kričaš, molim. Što da? A brate, kako da ovo lopih je dare? Šta je ovoj? Obacila na u globalu, zbog ovoga i li ovoj jebem. Uvijek je ne rašrafio. Ti smo se za kurac, baš ono kurac. Boli za kvalitetan kurac, na koji da vam pijem. Nema long... Šta reći me? Go, victory, queens. Oh. Oh. Throwing a flashback. Flashback. But see, smoke like a the wheel. Oh, then a fabric. Oh, the fucking thing. I can't tell you. Evo ga vada. Evo gore, sajt. Sajt jer... Leđa, leđa. Evo. Ima mi dvoj njihovo pre. Što ovo radimo? Što jede mi govno? Levo ili ga. Snake jevo. Nice bro, nice. Nice, nice. Jebe. Luka, evo ti 5.90. Hvala, hvala da ti se vrati. Gde ćemo? Ne znam, i tebe, ja ću tako jedan neko se skoči. I ja sam prvno. Gde sam, samo za stream, gde sam? Op, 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 op. Čisto B. Jedan B.
Jedan, jedan čisto be. Jedan se vrtio. Jedan mid. Evo ga window. Ja sam prošao. Gledaj ga. Ima CZ. Dolazi, dolazi. Tu je kod kutio. Tu. Viš ga. Da, tu je, tu je, tu je, tu je, tu je. Tu je. Brate, nek prati neko mid. Tvoj mid. Ušao jedan na sajt. Ajde, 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 repetiraj. Jebem ti PDV s 40. Ovo kila imam 0, pa znala se to, da? Luka, šta hoći za drop? Ništa. Imam šuke. Gde ćemo? Ne znam, ajde... Ajde long. Ajde long. Long. Dvoje B. Jedan mid. O jebe mi ti mamicu u piču. Brate, ovaj kove ko zna... Ja sam prošao. Jedan ti je mid. Kar, kar, kar. Kar. Dobro, dobro. One kar. Ja neđe, ja neđe lozi. Če ga zeleni? Što repetiraš usta te? Back. Pa voda! Pa ti imao si 17 metri repetiraš. Pa dobro što... Navika se. Ali te bali bi me da nisam... Aj long, aj long, aj long. Ajde. Go long, go long. Dobro bre, dobro bre, okej. Sad blok. Sad je trk. 9. Znači, Julio, ti si mama, ti zadnje za putepom. Gori. Imate, imate kolač, ne blokira me, usta te bali kući. Gle, uzjede ga, kakav debel. Ja bi te zamoleo. Ajde be, puši cvet. Jebo te, revolver te jebo. Tu leo, oj, usit, usit. Jebo vas, kurac. Jedno ga gore, čor. Beži mi. Brate, sam si. Sjegaj. Znači, lik mu ubio kroz njega. Pa šta da radim ja ako sam sam, ja se ne mogu tepam. Jebi ga. Lik mu kroz njega ubio. Meni jedan lopet. Šta da uzme? Aj mi tu bi, pratim. Kupi neku brzu, pušku. Dođi, dođi, pratim. Ja da te pratim, idemo na mid, da? Da, mid pa be. Ja smokujem sit. Dobro, idem on D, znam. Ajde, plešim. Ajde bre, green. Šo, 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 šo. Leđa, šo. Te, te, brate. Šo? Ubijem, ubijem. Izvin. Koliko sam gori, koji rekam. Gledaj ti izgori, jebote. Dvica mi na vrata ovdje. Jedan sajt. A mi radi mikrofon? Alo? Na... A mi radi mikrofon? Na stream? Ne, u... Na Discord. Alo? Da. Tebi, da. Čujete me? Da, da, da. Jebem te, ovo je tako. Bravo. Pazi, cete. Zdaj ti ovaj klaš jebe mi mu na nulu. On čuva bombu. Ja
Ovaj se ne vidi, jebem li mu sve u pičku. Mislim da će mutuje mikrofon, jebem ti i Discord i sve ti se samo. A šta pa mutovao ti se mikrofon ako ti ulazio to sad? Pa ne čuje se ono... Ali nismo te mi čuli, jel? Ajde be kuši kurac, pa ti uspije. Idem ja pa tamo, sad ću izgledati. Kde se flashka? Veš šta? Pa ja ne znam nije za to kurac. Gdje ti je što? Jel sam bolestan u voda? Brate, pecku. Trojica bili na mid kad sam izašao. Ova ima hematom na glavu, kako ovo igra u pičku manje. Ko je prvi, Ilija? Pa jeste ga. Šta broj? Ja jedan iz petu. Ko je za njih? I čora majke ti ga spali. Sad ću da dođem. Ovo je green. Prav se ovaj grad. Bolje da ne pikamo. Ti si ga no scopeo? Da. Ja mislim da je CT. Osjetim. Nice bro. Ne mogu se maknem od 1 kilo. Luka je B. Ajde. Evo ti ovaj pa. Aj ti pikuj tunel, ja ti gledam lover. Gledaj na B, ja ti gledam lover. Dobro. Evo ga bro, gledaj, ja ga nisam ni gledao. Što se uvodi se ovo? Minut 70, sad je lover. Evo be. Desi će mi drugo šalete. Ajde ti kričem, jedan ti je lover, ušao ti lover. Lozi ti lover. E da znam i ja tu. Tu je nešto gdje. Desna strana. To mogu ja čekati, nemoj da puši. Ovaj naš koraj. Jedan levo, jedan desno. Ej, tutalno. Vut! Nemaš rame, moram... Rašu te, desno! Bravo. Imaš brzo pušku, idi tamo, ej, uzmi brzo pušku. Ovaj bolestan, ovaj tvoj. Nemaš rame, ej, moram uzmeš neku brzo pušku da rašiš. Gledajte! Roll last time, ovo. Ja sam čorao majke. Ili jo? Ej. Ja go nisam vidio... Time, play time, go! Ti ćeš iz matematiku svaki domaći da napišeš ili samo ovaj što treba? Levo? O ne, da. Oooo...
6 sekunde. Predzadnji i zadnji ćemo piši mi to. Ajde, ovaj je bolest. Jebe, sad ćemo ovaj skoči da ga ubije. Oni su glubi. Ja pušku nisam video od smuka, jebam. On bio iza njega. Tula, tula bi bolest. Ja ću zbiš ono da viš kako se bije, najde. Ja sad digam. Evo mi bomba koji godi. Ja idem rush na overdose. Jel ga nemam flashku, ali je malo to. Izlazim ja kao nevram idem. Gledaj ga s granatu. 41 sam onda. Bomba mi je u tunelu. Brate, odavno. Nijedan ti je topni. Si ti nek. E, bom! Tu je, desno. Liku desena bila. Sad ću padne jedan. Pazi, dor. Evo da. Desno. Bravo. Ja ne. I vidim. Au, pičku, mar. Vindo, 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 vindo. Jelim! Je bio gore na window, a? Da. Jebi ga, ne čujem. Hajmo na ovo. A vi te zajebali, ovi Turci, mrtvi. Ajmo. Jel, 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 Turci, jebovi, te kod. Moga me ladno kupio. Jel, jel, ovo, flash! Flashka. Izlazim kao nevrem idem. Nema kar niklo. Evo ga na TT dole, mamu im u jebenu pičku mrt. Ovo ga je zaplaše, ej se me... Gledaj, ja se pomaku. Imaš CT i sajt. Ajde u kurac, svi ide iza. Idu ti iza. Dolaze sa long. O, sam se ustro, jebe mi ti sunce. Da te ustra. Pa sam se presekao sad, jebe mi ti. Ajmo rush mid. Ba. Alo, kroz mid, znači nigde, aj kroz lover ti, ne vam ti ne tepao sa ovaj... Ma, aj mid ako ću. Ajde, sam da uzem glok. Pa sad ti ne rush... Jedan B, dva B. Jedan mid, čekaj. Ja idem, brate. Dvoj mi, dvoj mi, dvoj mi. Levo jedan. Al kako je ova pita? Brate, troje mi, be. Ajde, kurac. Ajde, utepamo sad. Kači mi na kurac. Kako mi se sluče u glavu? Ja uveđu ja kako mi se govna jedem kad digam. Kad sam ja drugi, brate, sa 5-12, onda... Denis 2-11, Denis se napreduješ. Ne, ti 5-12, ja pa 2-11.